jedan loš događaj, desilo mi se nešto strašno što nisam očekivao. Bio sam sa jednim drugom u kafiću u restoranu Gagi. Iz pravca Skupštine naišao je Slobodan Petrović, koji mi je prišao direktno ka meni, rekao mi je patrioto, udario me telefonom u glavu, počeo da me vređa, da me psuje, mene od bola ustao sam, ja sam ga odgunao, počeo da me pljuje, šta mi nije govorio. Znači, svi su gledali tu sa ulice Albanci, da u jednom gradu tako neko može da se ponaša. Posle toga je zvao i policiju, vikao je na njih, dođite hapsite ovog delikventa, ovo je, napali su me, znači probao da scenira i da napravi od sebe žrtvu. Ja njega nikad nisam vređao, lično s njim nemam ništa, ja dolazim iz jedne političke partije koju on mrzi i sve mrzi što dolazi sa te strane. Ono što je jako ružno da, ako mogu da ga nazovem Srbinom, da Srbin tako napadne jednog Srbina, to je strašno. S druge strane, dobro je posle nekog savjetnika i njegov zamenik Boban Stanković je naišao i oni su me psovali, policija sve to čula. Hvala Bogu, pa su video nadzore zabeležio sve. Čuo sam da, još kad sam bio u policiji, da je Ramuš Haradinaj kao premijer podržao gospodina Petrovića na taj način kao da ne sme niko da napada poslanike, ali ja ne mogu da shvatim da neko ko je premijer može da osuđuje pre nego što donosi odluku sud ili policija. U video snimku koji je nalazio do tog lokala, jasno i glasno se vidi kako me je napao, kako se ponašao ružno, to je i policija videla, samo tražim neku zaštitu od ljudi. Zapretio me je da neću moći da šetam slobodno Kosovom, da on to može sve, da je on moćan. Ponašao se kao general vojske Kosova usred Prištine.